I pozdrav svima, koliko vas ima. Radimo danas nešto što nisam ni sanjao da trebam da radim, ali morat ću da sredim CNC, pošto ovo sada kako radi meni se ne sviđa. Fine stvari, a to sam sada vidio na ovim grbovima koje sam radio. Sada što treba ljudi da radim, jeste treba da rastvorim CNC most konkretno, da zamenim motore, servo motori, da ih zamenim, nema 23, nema 34. To je prva stvar. Opet ne bih ništa uradio da samo menjam motore, jer meni trenutno se voze motori na zupčastu letu. Znači direktno, zupčanik na osovini motora, vozi se direktno na zupčastu letu, što naravno nije dobro. Još jedan problem koji sam napravio, a to moram da vam kažem, da pazite striktno koje zupčaste letve kupujete i kod koga kupujete zupčaste letve. Znači kad vam pošalju zupčanike za zupčastu letvu, oni stižu ovako. Čekaj da vidite. Oni stižu ovako. I vidite kako stižu. Bez rupe i bez crva, to je šraf. Znači, je to normalno da stigne tako? Mislim da nije. Evo ga i mali. Znači, bez rupe i bez crva. To je šrafa za stezanje. A letvu da vam ne pričam kakva je. Zato je menjam, zato što je mnogo dobra. A pogledajte letva kakva stiže od ljudi. I vidite kakva letva stiže od ljudi. Vidite rupe na letvi. Vidite rupe. Sve spremno za rad. Bez razmišljanja postavite i terate dalje. A ova letva, zupčasta, morate da je bušite. A toliko je tvrda da može da potrošite no 15 burgija, 20 i kvalitetnih i nekvalitetnih kako god, da bi izbušili ovu zupčastu. Tako da ćemo da zamenimo zupčaste na Y osi. Menjamo zupčastu letvu, menjamo motore i menjamo šta? Drajvere. Moramo. Jer za nema 34 mora drugi drajver. Ne možete da stavite drajver od nema 23. Tim da svaki sada drajver mora da ima svoje napajanje. Znači drajver mora da ima napajanje. Ovo su napajanje od 48 volti. To je dva drajvera za dva motora. To više ne mogu da ubacim u ono kućište koje sam bio napravio. Pa ćemo to drugačije da sredimo. Za sada radimo samo konstrukciju. Druga stvar, motori bez ovoga su nula. I to da vam kažem. Znači ovo su vam šta? Vi koji radite na CNC-u znate da šta je reduktor.
I evo ljudi, nakon kad sam prestao oko 6 i 6:12, nakon 8 sati pauze koju nisam naravno spavao nego istuširao se, sredio, radili podcast, poslije toga jeli nešto i ja se vrte u krevetu i ne mogu da spavam, došao sam nazad i da bukvalno ovo polako završavam. Sada je 1:58, već je nedelja, tako da kafa je tu, spremna. Pozdrav za štampariju Sova koji su mi izbedili one lepe dukserice majice, a ja nastavljam sa radom. Znači, sredili smo danas kompletno što se tiče same C-ose, postavili smo C-osu, postavili smo step motore, postavili smo zupčastu letvu, postavili smo reduktori motore za Y-osu. Sve funkcioniše besprekorno, isprobao sam, naravno. Kao što vidite, pomera se sama X-osa po C-u, isto tako, samo što nije fiksiran naravno motor. I po Y-u, što mi se najviše sviđa kako radi, kako je nečudno i ne bešumno i perfektno se ponaša. Mislim da neću da sečem mašinu, teo sam da je sečem na 2 metra, mislim da ću da je ostavim da bude ipak ovolika kolika je, samo što ću da dodam još po metar zupčaste letve kad u ponedeljak budem naručio. To je to, vi uživajte u nastavku,
Eto, sad ću malo da se zadam sa ovom, konkretno sa ovim nosačem kablova, da se postavi jedan profil gore da bi se nosač šrafio za njega. S druge strane isto i dole treba, pošto sam rasturio njega zbog samog ovog hoda aluminijuma ili ti nosača motora, znači on mora tu da prolazi, tu više ne može da bude nosač kablova, kablovi ulaze tu pa ćemo da spustimo dole i u donji položaj će da ide kabel, zapravo gusenica za kablo i to je nosač. A vi uživajte u nastavku i sad ćemo da radimo nešto. I evo, nakon kratke pauze, koliko kamera nije radila, sad sam pustio da testiram prvi put mašinu, tako da sada odrađuje hard test u full speedu i da vidimo kako funkcioniše bez obradne glave. Znači sad sam pustio čisto da radi i da istestiram. I evo, nakon 5 sati od prošlog rada vraćamo se nazad. Noćas, to jest jutro, smo istestirali sam most kako funkcioniše i zadovoljan sam kako radi, tako da ćemo sada da dalje teramo da fiksiramo nosač obradne glave i dalje sve što treba da se fiksira, da se isproba sam rad mašine. Tako da ćemo sada da se bacimo na taj deo posla. Da i istestiramo sam rad ove mašine. Do sada to nije bilo moguće, jer jednostavno nismo završili. Sad smo fiksirali što se ovog tiče, sad trebamo samo da postavimo nosač obradne glave i da postavimo obradnu glavu, da povežemo kablove, da ćemo vidjeti da li ovdje su kratki kablovi, sad zato što je ovo sve u svakom slučaju duže, pa ćemo vidjeti kako to funkcioniše i onda ćemo vidjeti da li sve ima hod kako treba. Sad ćemo prvi put da isprobamo mašinu, da vidimo kako funkcioniše pod preciznošću, kako će da odradi.
I evo, stigli smo do dela koji je, ne da kažem, najteži da se odradi, ali je problematičan, pošto sve moramo da raskačimo žice i da sve spakujemo u ovu novu kutiju. Da vidite malo bolje, znači sve to sada raspakujemo odavde. Ovo su drajveri za step motore gore na C-u i na X-u. Znači ta dva motora, to su ta dva drajvera. Ova mala dva drajvera koji su bili na Y osi nisam izvadio. Nisu više potrebna ovde. Eto, kome treba može slobodno da se javi. Imam dva drajvera i dva step motora, to je servo motora za te drajvere. Znači motori i drajveri idu u kompletu. Napajanje naravno ostaje. Sad s ovim napajanjem napajam samo ova dva drajvera, a ova dva napajanja dole, ne vidite, ova dva napajanja dole napajaju ova dva drajvera. Znači svako napajanje ima svoj drajver. Ovo je mala kutija, ne može sve u nju da stane. Tako da ćemo da to povadimo sve, vadimo i frekventni odande i onda ćemo da vidimo kako će ovdje kutiju da uklopim. Pošto zbog samog CNC-a, zbog reduktora ovog, ne može više da stoji na ovu foru ovako kao sada, jer jednostavno nije dobro, jer ne mogu da zatvorim. Znači ova sada ploča koja nosi reduktor i motor ide bukvalno 2 cm od same ploče, a to nije dobro za drugi deo, taj providnik koji strči napolje 4 ili 6 cm čak. Tako da ćemo da vidimo nešto horizontalno da je ubacimo tu, da ne bi smetala o reduktorima. I to je to, ovaj deo drugi ćemo da zakrpimo, pa ćemo da se bacimo na posao. A vi uživajte! I evo ljudi, polako završavam. Nadam se da će ovo da bude posljednji put da bilo šta radimo oko nje. Ostaje mi samo sada da povežemo ventilatore. Preradili smo kućište ventilatora da može da izvlači ovu toplotu što stvaraju ovi trafoji, to jest napajanja. I sad ćemo da povežemo to i mi smo završili. Što se tiče struje, mislio sam da ću mnogo više da se zezam sa ovim, ali hvala Bogu kraće je to bilo nego što sam mislio. Još da stavimo kleme, postavimo žice i možemo mašinu da probamo. Nadam se samo da kod ovih kablova da sam sve to povezao kako treba, pošto jednostavno nekad vam ide to od ruke, a nekad nažalost ne ide. Sad bi trebalo da bude da sam uspeo, nadam se. Nije mi prvi put, pa s tim u vezi se nadam i da sam to uspeo da odradim. Samo da povežemo sada od 12 volti, znači ovo se napaja ventilatori na 12. Razmišljao sam, ajde, ne treba mi nov trafo,
Povezat ću na stari trafo, a zapravo ovo je 24-48, znači ventilatori bi radili, poleteo bi CNC, bukvalno. Tako da smo još jedan trafo unutra ubacili od 12 V, koji će ovo da napaja. To izvlačimo napolje, da ne bi stojalo tu bez veze. Kabel isto guramo unutra i da ne čuje zlo, nadam se da je sve povezano kako treba. I da je pustimo da radi napokon. To je to. I sada možemo komotno da je upalimo i da vidimo šta smo mi to radili. Kao što sam rekao, aplikacija je tu. Da izduvamo onaj deo. Aplikacija je tu i polagačke da upalimo ovo čudo i u slučaju nečeg da nije dobro gasimo na sam prekidač. 3, 2, 1. Vidimo da li svi drajveri rade. Bote mikrofon. Ne mogu 100 godina da ga namestim. Tako. Znači šta sad provjeravamo, vidimo da su svi drajveri u funkciji. Nijedan ne blinka. Čim blinka znači da nešto nije dobro. Ova se rupa zatvara, ali tu ćemo jedna vratanca. Pumpa kao što čujem radi. Mašina radi. I sad ćemo da uključimo program da je probamo. Hvala Bogu. Prelazi i preko dela koji mi je bio problem. Znači zato sam ispustio kutiju dole, mogao se ne dignem još gore, ali bio mi je problem zbog nosača reduktora da se pusti sama mašinerija dole. Tako da hvala Bogu sve sad kontrolišem. Sve funkcioniše, sve je na mestu i sve radi kako treba. Tako da mogu da kažem komotno da sam zadovoljan kako je ispao posao. Želim da se naslonim. Želim da se zahvalim svima. Izvinite što ovo vremena nije bilo klipova, a ja sam takav. Kad nešto naumim, to i moram da odradim, tako da ne može da čeka i neću da čeka. Ostavio sam vremena da ovo završim, sad sam završio, zadovoljan sam, isprobat ću, istestirat ću jedan rad da vidim kako ona funkcioniše. Do tada, ja vas pozdravljam, želim vam sve najbolje i vidimo se u nekom novom klipu. Sljedeći klip nešto ćemo za Uskrs, izlivanje neke smole i tako neku dekoraciju za Uskrs, pošto nam Uskrs stiže, eto nešto lepo da napravimo za Uskrs. U svakom slučaju veliki pozdrav, hvala svima na ogromnoj podršci i vidimo se u nekom od narednih klipova. Pozdrav!